E, pa da vidimo šta se desilo. Marija Kulić duboko je razočarana ćerkinim ponašanjem u Zadruzi. Žena prosto ne može da dođe sebi. Najviše ju je pogodilo to što je Miljana jutros završila u krevetu sa Zolom, bivšim dečkom, a sa Nenadom nije ni raskinula. Krivo joj je jer Miljanu niko nije terao da bude sa Nenadom. Sama ga je sebi našla. Marija smatra da bi Miljana trebala Nenadu prije ulaska u zadrugu reći da voli Zolu, da postoji mogućnost da se pomiri sa njim, da ide svojim putem, da ga ne pravi budalom kao prošli put. Također je istakla da je nerviraju svi oni koji je savjetuju da treba da pusti Miljanu i Zolu jer se vole. Sama kaže da bi je pustila da bude sa njim, ali on nju ne voli. Zola igra igru i sam je rekao da će se igrati sa Miljanom, a i Nenadom, kada uđe. Uopšte joj nije jasno ko vidi da Zola voli Miljanu. Marija je bila ubeđena da će se Miljana promijeniti posle nedavne borbe za život koju je imala, a ona ista budaletina. Ne može s jednim dupetom da sedi na dve stolice. Može, ali to nije normalno. Ima da živi do kraja života dostojanstveno, onako kako treba do zadnjega dana, rekla je Marija. Smatra da ne priliči Miljani da se ponaša ovako kako se ponaša. Nije morala da im ovo priređuje, nema smisla i nije ljudski. Ako nije htjela da bude sa Nenadom, još u prošloj sezoni je trebalo da završi sa njim. Priznala je da je Nenad kod njih u kući, da svi zajedno gledaju, plaču i čute. Ne znaju šta bi rekli jedni drugima. A kakvo je vaše mišljenje? Da li bi Marija trebala pustiti Miljanu i Zolu da se vole?